U zdravstvenoj ambulanti u Glušcima danas je organizovan punkt za imunizaciju bez prethodne prijave, na kom je prvu dozu vakcine primilo oko 120 građana. Ekipe Doma zdravlja Bogatić vakcinisale su meštane vakcinom kineskog Sinopharma, dok su na raspolaganju bile i doze vakcine AstraZeneca, ali za njih nije bilo interesovanja. Nakon dva vakcinalna punkta u ambulantama u Klenju i Dublju, u kojima je vršena imunizacija od kraja januara, lokalna samouprava zajedno sa Domom zdravlja Bogatić i Zavodom za javno zdravlje Šabac najavljuje organizovanu vakcinaciju i u ostalim seoskim ambulantama. Ljudi su veoma zainteresovani da prime vakcinu i ovaj dan danas, kao što sami vidite, da je veliki broj građana došao u mesnu zajednicu u Glušci. Ovu akciju smo krenuli zajedno sa Zavodom za javno zdravlje i sa Domom zdravlja Bogatić, gde smo rešili da imali smo dva punkta u Klenju i Dublju. Sada hoćemo u svako selo u opštini Bogatić da napravimo punkt da u svako selo dođe vakcina. To nam je prvi plan. Kad zaobiđemo sva sela, cilj će nam biti da u svako domaćinstvo ljudi koji ne mogu da dođu, da u svako domaćinstvo nabavimo vakcinu. Svjedoci smo da u velikim brojem država nema vakcina, a i ovim putem bi se samo zahvalio Vladi Republike Srbije i predsjedniku Aleksandru Vučiću, koji je isključivo njegovom zaslugom. Mi danas imamo ne samo jednu vakcinu, mi danas možemo da biramo od sve četiri vakcine koju i želimo da primimo, što je veoma bitno, i to su građani primetili i evo današnji dan je dokaz svog tog napora koji je vezan za imunizaciju. Sve ćemo raditi u dogovoru sa Zavodom za javno zdravlje i Domom zdravlja Bogatić. Kao što sam rekao, u narednih 2-3 dana ćemo planirati sljedeće selo. Mi već radimo ankete u kojim selima najviše zainteresovanih i tako ćemo redom ići da zaobiđemo sva sela. Zajedno sa predstavnicima lokalne samouprave, vakcinalni punkt u Glušcima obišao je danas vršilac dužnosti direktora Zavoda za javno zdravlje Šabac, dr. Branko Vujković. Jako je važno da ljudi znaju da koja je vakcina, pošto smo imali nekih nedoumica, da li treba vakcinisati se Sinopharmom, Pfizerom, Sputnikom ili AstraZenecom, obzirom su sve četiri vakcine dostupne na teritoriji Srbije i Mačanskog okruga, jako je važno da ljudi znaju da je najbolja vakcina ona koja je trenutno dostupna. Sve vakcine su bezbedne, sve imaju svoje potvrđene indikacije i sve imaju jasnu akreditaciju od strane Agencije za lekove i medicinska sredstva. Zato pozivam meštane da se odazovu vakcinaciji, kako i ovoj zakazanoj putem e-uprave, tako i u organizaciji lokalne samouprave i Doma zdravlja Bogatić, jer samo tako možemo pobediti zajedno koronavirus. Jako je važno da ljudi znaju da jedina alternativa virusu je vakcina. A šta znači kada dobijete virus? To znači da ćete imati tešku kliničku sliku, možda vi, a možda i neko od vaših srodnika, prijatelja, poznanika. Jako je važno zato da se vakcinišemo i dobra inicijativa i mesne zajednice lokalne samouprave. Evo, danas su u zdravstvenoj stanici u Glušcima vakcinacije nezakazanih pacijenata vakcinama AstraZeneca i Sinopharm. Ono što je važno za meštane ove lokalne samouprave da znaju, u ovom momentu je oko 23% primilo prvu dozu, 14,5% je vakcinisano sa obe doze vakcina, ali isto ne smemo da zaboravimo da je u posljednje 24 časa 13 novo pozitivnih potvrđenih meštana Bogatića i da je negde oko nešto više od 160 aktivno obolelih. Direktor Doma zdravlja Bogatić, dr. Aleksandar Martinović, naveo je da je u poslednjih 20 dana najmanji odziv ljudi za vakcinaciju bio upravo iz mesne zajednice Glušci. Danas smo organizovali vanrednu vakcinaciju nezakazanih pacijenata, odnosno ljudi, ovde na vakcinalnom punktu u Glušcima. Nadamo se da će biti odziv od 150 do 200 građana u toku današnjeg dana. Planovi su nam da u narednom periodu otvaramo ovakve punktove u drugim ambulantama, Badovinci, Crna Bara, da otvorimo punkti u Domu zdravlja Bogatić. Tamo reorganizujemo prostor, tako da ćemo otvoriti i jednu ambulantu za vakcinaciju u Domu zdravlja. Dobar je odziv bio za zadnjih 7 dana. Vakcinisali smo oko 1000 ljudi, ne računajući današnje doze koje će biti date, znači računamo do nekih 1200, što je za 30% povećanje u odnosu na prethodni period. Znači da ovakve akcije imaju uticaja i dobro su ispraćene i trudit ćemo se da u narednom periodu potenciramo na ovakvim akcijama.
imamo dve opcije, ili da preležimo COVID ili da budemo vakcinisani. Mislim da je bolje da budemo vakcinisani nego da prolazimo kroz sve te teškoće i sve što nosi COVID sa sobom. Odnosno, apel svima da i posle kompletne vakcinacije sa obe doze budu strpljivi još 7 do 10, 2-3 nedelje, kako bi ta vakcina odradila posao koji treba da odradi što se tiče imuniteta. I dalje apel da se nose maske, da se poštuju sve epidemiološke mere, to je to. Čuli smo priču da ovde kad bude revakcinacija da će moći opet da se vakcinišu oni koji se nisu vakcinisali. Da, ove akcije će biti i u narednim periodima. Znači, za 3 nedelje kad bude revakcinacija moći će oni prvi da... Zavisnosti koliko doza budemo imali, znači to se menja iz dana u dan. Možda će veći deo, znači za 3 nedelje možda ćemo dati još više doza nego, razumete? 3 nedelje je veliki vremenski period. Da. Sve zavisnosti od interesovanja, od doza koliko budemo imali, znači sve se menja iz dana u dan. Planiramo da bude više puta, ne samo jednom, razumete, više puta. Više puta, zavisnosti od odziva, interesovanja, lokalne zajednice. Evo, je bilo to umenja pre toga.